Na zamolbu mog Face prijatelja pročitat ću vam pjesmu koja se zove Sklerozna popevka, a pjesma je namijenjena jednoj dami u zrelijoj dobi koja ima jedan određeni broj godina, ali još uvijek je mlada. No, međutim, priroda nudi svoje, a ova pjesma je napravljena u jednoj kombinaciji kajkavštine, pa ne znam da li ćete razumjeti sve ili ne, pa probamo. Ono, ide, ne ide, komu se sviđa, taj sluša, komu se ne sviđa, ne sluša, uglavnom, sklerozna popevka. Svaki početek već je i kraj. Tri koraka naprv, a četiri nazaj. A kad odrasteš, utvaraš si tad, kak navek buš ostal pameten i mlad. Kad jednoga dana, o, kak veli bruke, postale jesu prekratke ti ruke. Ako ćeš čitati, oči ti fale, i furt po iži išćeš učale. Tako fino, lahko, počne skleroza, najpre zube paradentoza. Pak onda, uz muke i strašno tešku vezu, od socijalnoga dobiš protezu. Na glavi polako kosa odpada, al zato ti rastu brki i brada. Na kraju neka je zaštopati vuva i niš nikoga ne razmeš, čisto si gluva. Cijeli den išćeš, kud kaj deneš, jer se pozabiš čim se okreneš. Ni nogete više ne nose kak predi, pomažeš si s batinom, hal, kaj ti to vredi. V kolenu škeriple, kak da je hrđa, a kičma ti bude, se trđa i trđa. Ruke ti drhte, noge otiču i po sto put pripovedaš baš istu priču. V križima išijas, juj, v kuku artritis, a v črevima, da prostite, sračka, po književno vele kolitis. V plućima svirati neka je kak ti trombente, a trbuh ti raste kak da nosiš dete. Koža ti je gruba kak šmirgl papir, a po licu bore kak da si vampir. E sad, kaj seksa se tiče, i tu smo slabi. V tih se leti, to opće ne rabi. Nikdo za tebom se ne bo okrenul, a kdo se i okrene, bor meš je skrenul. Škodi ti slano, ne mreš isti masno, i sviteš potaju, ak prdneš glasno. I zato su zmislili te staračke hiže, da starost mladema tlaka ne diže.